Смех терапия. Хумористичке шоу Бориса Пизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Gojko, ti znaš moju ženu, vidio si me. Ma, vidio sam te, da. Imam s njom jedan problem. Nemoj. Veliki problem. Znaš, ona kuva, savršeno kuva. Ume. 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 Ali znaš koji je problem? Ne. Neće da kuva. Ne, ume, a neće. Blago tebi. Blago tebi, Arso, svaka ti čas, umo si da nađe ženu. Moja žena, Vida, supruga moja, ona nema pojma s kuvanjem. Veze ta nema, bljuvotine pravi. A što voli da kuva, od šporeta se ne odvaja. I samo kuva, samo tako, neprekidno izvesti. I užine, i ručkove, i večer. Izvolite. Gojko, jesi ovaj tost namaz uputeran s obe strane? Ne, samo sa jedne strane mažem. Hoćeš, molim te, da mi pokaži s koje strane si namaz? Da te uzem naočare zove. A gde, gde, gde? Uzmi sve što ti život te pruža, danas i sve ubijem ti, dobro, uplaši. A to si. Malo s praškem radim, da. Jeli? Danas i sve rekao. Sami. Sami smo. Pa bi mogla da mi pokažeš onaj tvoj tajan porodični album, od kad si mi još obećala da mi pokažeš? To mora da častiš. Pa ti časti. Pa niki nije vidio od mojih prijatelja moj tajan album. Pa za to ti i kaže da vidim. Drž praške. Tu ga držim. Gdje je pegla? Jelenku se ne vaće za peglu, on samo fajtar ponekad, kad mu ne dođe. Predrži mi, ovo sam imala namjeru, zamijenim. Klozet papir, a tu na je mene album. U kožnim skaju. Pa vidim da je. Ovo je istorija, moj jablane. Pa vidim da je istorija. Vidi lepotana, ovo je iz Brkovi. Pa šta? Pa ne poznaješ? Jobre. Ko Mileta je bilo u Lebanu? Ovo, ko Mileta? Pa s njega sam ostvarila dugotrajnu tajnu vezu. Tako je nastala na pesma. Ima neka tajna veza za Miletu i za nas. Da si juče umrla, ja ne bi danas znao da to... Pu. Jezik pregrizo sa sve nosem. A vidi ovo. Što me ovaj podsjeća na nekog, volga ti. Kad sam ja vežbala violinu, kad sam bila mlađa, jel? Onda je on to slušao. Za rozo s otplakanje i napisao onu tušu pesmu. Koju? Violinu ne sviraj, uši ne diraj. Pa je to Tozovac? Tozovac. Jao, vidi stvar, poseća me na neko. Zajedno. A ovaj doktor? Pa i taj doktor mi nešto... Nije sića. Pa nije, vidim da nije sićao. Gavra s Banovog brda. Nemoj da priš. Jest. To Gavra. Odlazila sam kod njega da mi vadi krv. Tako je nastala ono čuveni šlagir što čuvala pevo. Koji? Onaj krvavi. Koji krvavi? Pa znaš bi onaj za krvo pije. Ti si mi u krvi. Jest. Jao, ti si mi u krvi. Ček da vidim ovo. Drž. Drži. Drž. Jel te, Slavojka? Ako ja je ovo devojka. A kako preko je devojka? Pa to moja čijera. Lepotica kak je nigde nema, viš da... Pljuno to je, ali ići na mene, moja čjera. Vaša čjera? Jest. Pa jezno, duše, nije važno. Važno je da je zdrava. Važno je zdrava? Jest. Ujebem li ti sve, sveca, kule, da si mene došlo prijebalo. Maš tamo. Baki, še? Onaj frajer što šeta sad dole tamo, vidiš? Da. Nešto mi strašno pozna čovjek, bre. Roki jebote, pa moguće da si toliko trokirao, bre, pa še ti je, bre? Tiltuješ, a? Pa daš ti ko je to? To je naš, bre, poznati pisac i ovo napor. Znaš ti koliko on puta bio izvođen? Nemoj da pričaš. U pozorištu, bre, izvođen. Šta, bre, u pozorištu izvođen? Ko je pričao o pozorištu, bre? Izvođen iz kafane, bre. Ne, šta? Od dvojica ga izvlačili, bre. Šta ti izvođen? Da, da, moja petkara, uvek, tako kad vas vidim da se
grhotom smete, dođe mi da vas pozovem kod mene. Jao, Prskoviću, vi ste pravi laskavac. Ne, ne, ja sam zuber, amater. Zuber? Pa mislim, ta trojka, pa malo znate, bih da bila duša. Ode na se dosta kralo, da, da, i predruga pita, o poreklu imovine, da, da, više se ne pita, nudili mi ja od vivo tilu i šeme, sad mi žao što se nisam, sad mi žao, je nakrao na vreme. Nema veće budale od mene, i to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Hoćeš podebeo, da, da, tvoj račun u banku, učlanjuj se hitno brale, da, da, u najbolju stranku, Srbija će jednog dana privredno dariti, te kad ovo preostalo, ne znam šta da kažem, zadnji taj kurs slipi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Dobar, i lud su braća, svako, iskustvo se plaća, za sve su nam ideali krivi, gledaj brale od čega se živi. Da, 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 da. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Nema veće budale od mene, to mi kaže rodbina od žene, od poštenja uj god živi, nemoj posle drugoga da krivi. Jel verujete kakva je cicija onaj moj zet Bine Cokla? Onaj iz Aleksinca? Jeste Aleksinčanin. Moj zet jebote je ovako dobar je po duši. Cicija je neopevana evo. Kako je on uzeo da prži svoju porodicu da... Mislim da ti cijaš i pred novu godinu? Uzeo pre svega plastičnu jelku sine ovolicu. Pa onda krenuo sa pričom da nije ekološki to, mislim da je nezdravo da se kupuju ovi ukrasi ovo ono, nego uzeo neke od novine papiriće da kači po plastičnoj jelci, jel veruješ? Jel veruješ jebote? Kad je bilo ono pred ponoć, klinci mali jebote, skupili se, sad očekuju poklon ovo ono, Deda Mraz. Pet do ponoći, sine, oni izađu u dvorište, ispali jedan metak, vrati se, kaže, tragična vest. Sad sam, kaže, baš video, prisustvovao sam, Deda Mraz izvršio sam ubistvo gore, kaže, na krovu, kaže, ne može da dođe. Verujete, evo te, da toliko možda ih maša. Čekaj da te pitam, bre, je li to onaj Bine Cokle što si rekao da će da se razvede? Da, bre, Bine. Koji se stre, oni se razvode. Pa ne znaš što je napravio, pa nisam da ti priča. Pa krenu mnogo, bre, da vređa moju sestru. Mislim, daš ono... U kojom smislu, pa da? Pa jebote... Pa mislim da ti ne pričam ono kad dolazi, kad ne dolazi, gde se muvaš ovaj, nego sad je baš krenuo ovako verbalno da ga daje. Puklo mu nešto, došao i kaže, slušaj, kaže, stano. Baš kaže, izgledaš ko krava. Nemoj da priču. Jebeš i mater, pa se... Jaka uvreda. Pa ne, pomerio se davno. Mislim, ona mi pričala. Kaže, izgledaš ko krava. Kaže, sa 30 godina si bila ko majska ruža. Sa 35. Ko čokolada. A sa 40, pa kaže, ko najbolje vino. A sad, pogledaj se, kaže, ko krava si? Ona zauzme pozu sine i kaže mu, Bine, pa jebote, tad, kad sam bila ko ruža, ti si me samo mirisao.
U vreme dok sam ti ličio na čokoladu, tučni čokoladu delio sa kumom, jebote. A to staro dobro vino, kaže, to su ti, kaže, prijatelji sve popili. Pa pošto si takva volina, onda ti samo krava i odgovara, jebote. I odmah krenio da polovom za razgledu. Ne, ne mogu da... Da se opasuljim. Komšije što stanuju gore ovi, mirni, fini penzioneri, prosto nisam ni znao da su tu, do noći. Cele noći, na 10 minuta, bum, bum, bum. Posle 15 minuta, tras. Posle pola sata, vikanje kroz prozor. 45 minuta opet, tu. Strašno. To je neverovatno, neverovatno. A ti nisi mogu da treneš noć, ja znači. Oka sklopili, onda nisi. Ma, nije ni bilo potrebe, pošto smo, Sića smo i ja i Đole. Do pola pet uvežbavali Hendlov kvartet za trubu sa saksofon i trohomon. Nisam ni morao. Evo, vi ulazite bez kucanja. Slavujka, pa moramo da uđemo, čule smo, evo sada potpuno smo preneražene kad smo čule da ste noćas imali krađu. Jeste. Lopovi vam upali, pa šta su uzeli? Ne pitajte, ukrali mi i agregat i motorni čamac za pecanje. Nemojte da pričate, jao, ali čula sam isto, Slavujka, evo i komšinica je čula da ste pronašli nekog zgodnog muškarca ispod vaše kreveta. Djelimično tačno imam. Pa je lopov? Pa nije bre lopov i nije zgodan, to moj Jelenko se sakrio pod krevet dok su oni obavili poziv. Ne pitajte. Nemojte da pričate. Strašno. A šta to držite? Kakav je to časopis? Šta je to nešto? Pa to je College Girls. Aha. Pa to je moja ćira ispala na naslovnoj strani. Nemojte re. Pa nisam je dugo vidjela, vidjela. Vi ne znate da Jelenko platio za ovaj viši koleđ da moja ćira svršava? Koji je to viši, ne znam. Pa više ih ima, više kuća ima, više zgrada. Aha. U inostranstvu. Divno, pa divno. Pa ispala i na duplerice ovod. Evo se za rozane gaće do duše. Evo. Divno. Divno, pa ne. Pa cijela smo familija uspešna. Pa jest. Ovo su neke njene. Da, ove drugarice iz koleđa. Jeste, ove kolečkinje. Moja ćila ispala u College Girls. Mora da ste ponosni. Pa sam to miriše kafa. Kafa miriše malo, tu sam skuvala, ali ne imam, samo za mene. Toliko nije ostavljeno. Sam ja pričala, mama Pitkana, kad je moja ćira bila mala, kad je bila u osnovni škole, pa njena ova nastavnica i razredna nastavnica srpskog, kaže, učenice, sad će da kaže da sprovedemo jednu anketu, biramo najmamu u razred, svi će da dobijete po ceduljče i svaki nek napiše čija je mama najlepša i šta mislite, ko je tu laskavu titulu poneo do kuće? Ko? Pa ne znam, stvarno ne. Ne bi znam. Pa ne, nemoj da se bavati. Pa ja sam pobjedila na to. Ozbiljno? Cijeli razred, svaki učenik i učenica napisali njenu mamu. Svaki napisao svoju njenu. Pa kako ste vidjeli? Pa moja ćerka, ona sedela sa malu spomenku, a spomenka zaspala. I moja ćera napisala na njojzim papirić, najljepša je moja mama Slavujka, onda ukrala od spomenke uspava na njojzim papirić i napisala, najljepša je tetka Slavujka, ćerina majka. Pa zato je ona tako daleko dogurala. Ju, iskipaj mi ovo, nemoj da se ljutite, ne repi ovdje. Nema problema, mi smo ovo došli da čujemo iz prve ruke što je bilo, baš smo se prešli. Svima reknite da je sve u redu. Sve u redu, baš, opljačkani smo. Bata Prckoviću, imam za vas fenomenalnu robu. Pogledajte. Šta je unutra? Nije ništa unutra, tek što da bude unutra. Ja vama ne prodajem iznutrice, nego spoljašnost. Ova torba, to je za vas. Od čega je to? Samo prirodni materijali. Nema foliranja, čist, skaj, duga, ljubav. To je prava stvar za vas. Vi ste poslovan čovjek, svetski putnik, a stalno vas sviđam s neke kese. A to nije za vaš renome, ipak ste vi TV zvezda. Vama treba jedna ovakva torba. Pa možda, možda. Zamislite situaciju sljedeću. Otvorite torbu pred put. U torbu stavite tu vašu majčicu, vaše tigraste gačice, vaše pantalone, vaše prugaste čarapke, klompe i vaše kapće. Eventualno još četkice za zube i neke grisinčići. E, onda. Zatvorite torbu i pravac na železničku stanicu. Mala, jesi ti poludila? Šubre.
Pa ako ja sve što si nabrojala, stavim u tu torbu. Pa ti misliš da ja treba go golcat kod majke rođen da se pojavljujem tamo na šalteru da kupim kartu za prnjavor? Sine, sine, stopire me riba na bulevaru, tamo kod Pejno kioska. Ja stanem, riba skockana i bute sređena, miriše, cela mi kola još odišu na imalin. Kako bre, na imalin čoveč, kakvi imalin? Pa mislim, nemam ja pojma s tim ženskim mirisima, ali mislim neka jako ova marka. I krenemo mi tako, ono, naš, onako, ovo, ono, ne, ja ubacim u treću, ne gledam je ošto samo pravo, uzem vazu i kažem, jebote, ti si, si treća riba ove nedelje s kojom, mislim, imam kontakt, a da je u drugom stanju. Čuji. On kaže, še lupaš bre, jebote, ti ošte nisam u drugom stanju. Ja kažem, pa mislim, još nisi, jebote, tek sam te pokupio. Klackalica, klac, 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 šišaju me na lonac. Ureda sam tim se dičim, iz profila strašno ličim. Mene žene jure od prepodene i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Mene žene jure od prepodene i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Na taštu sam lep kosan, musav drljav učeban i uopšte izdam fasa, ja sam opak da sam. Mene žene jure od prepodene i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Mene žene jure od prepodene i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Vrata škripe, škrip, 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 lijep sam i kad imam grip i bolesnog kad me se paze, odma oće da me maze. Mene žene jure od prepodene i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Ej ljudi, možda zamislite, moj deda ima 90 godina, nema ni jednog jedinog neprijatelja. Ja, sva sam se naježila. Ti, sine, pa on je prava panja od čoveka, čoj. To je jaka faca. Znaj. Strašno. Ma to je strašan osjećaj kad imaš 90 godina, a niki te ne mrzi. Da. Kako da ga mrzi, sine, kad su svi njegovi neprijatelji već pomrli? Pošto je umro pre 4 meseca, riknuo Čuke. Čuke? E, apropo. Jesam pričao onu foru kad se sretnu Srčka i Možnjak? Ko su ti likovići? A to je bre provala, Srčani udar i Moždani udar se sretnu. A nisi nam pričao. E, slušaj, i Srčani sad se nadmeću kao ko je ubitačniji za ljude i to. I Srčani kaže,
Šta je bre ti možnjak bre? Pa ti znaš kako ja delujem bre? Pa evo kaže, pogledaj, mislim koliko treba sekundi da ja samo ovako i da ovaj capne. Kaže, demonstriraj mi. I tu projebote prolazi neki frajer i srčani udar samo ovako. Kvic! I čovek šljis, trzne dva put nogom i rikne. Možda, kaže, pa jebote, 5 sekundi, kaže, to treba. Pa kaže, kad ja budem sad dejstvovao, pa neće ni nogom da trznem. Šta ti je? Evo sad će da vidiš. Prolazi riba i možda ni sine uzme krene. Drugi put, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi put. I kaže, jebote, de baš mene strefi nesreća sad da najde plavuša. Pa jebote! Šta ćete za drugu turu? Manastirku. Manastirku? Sićo? Ja kafu. Dobro, tamo? Mi ćemo Švenkovaču, Zumovaču i Znomakliju. Jeste. I što? Što? E, kad pišem latinicom, onda obavezno stavim kvačicu, a u stvari treba da se kaže šš... Stomakliju. Što, pa onda ću da pišem ćirilicom. S kao Sića. Da. A ovaj što mu vire noge ispod stola, ovaj... Šta će on da pije? Ništa njemu, on vozi. Ovaj vozi? Da, on vozi. Treba neko da nas vrati posle ovoga kući. Aha, je, to kako da pije. Izvini, neću da se mešam u privatni život, nego ne viđam te više sa onom... Ovom tvojom... Vokmenkom? Vokmenkom, da. Da. Šta je bilo to? Ne mogu u više, buraze. Ne mogu, ne mogu. Vokmenka je izuzetno zgodna riba, poželjna, ali neizdržljiva. Da, Sićo, da li bi ti mogao da imaš kontakt s nekim ko održava 3 paralelne ljubavno-seksualne erotske veze u isto vreme i istog dana? Pa da ti kažem, ne bih. Ne bih. Nije mogla ni ona i otka kačila me. Jao, doktore Siću, kako sam ja zabrinuta za mojeg Jelenka. Zašto? Sad je zamislio da je kucov, da je pas. Ha, dobro, to će da ga prođe, ništa strašno. Jao, kako ništa strašno, kako ništa strašno. Čovek, bre, odraso, čovek oženjen, ćeru ima našu, on zamišlja da čukeva. A koje marke? Ma, ko znam, bre, koje marke, bre? Misli da je pas. Daj da se pali. Pa ja sam nervozna, mene se tresu ruke, bre, što tebe upaljače radi. Pa duvate. Duvamo. Duvamo, jer smo... Pa dobro, nemoj da brinete. Pa kako da ne brinem? Kako da ne brinem? Evo, sad mi upala i dlaka, to možda se on linja. Ja ne znam. Nije mene što on laje Sićo noću. Pa komšiluk, bre, protestuje. Nije mi čak ni to što hoće se pokenja na sred predsoblja, nisam na virka da ga izvodim u šetnje. A šta je onda? Donosi bube! Donosi bube koje šetku po tepisi, po jastučnice i po preslake. A dobro, gdje je to? Kuj? Pa Jelenko. U bolnici. U bolnici? Pa je li zbog buva u bolnici? Nije zbog buva, nego zbog aperkata plus nokauta. Zašto? Pa to sirala sam ga, kako zašto? Zašto? On mene noćas uredio. Kako te uredio? Uredio me neko mi. Slavujka, ni moj lepo ti da se preslačiš gola pored otvorenog prozora kad su ti razmaknute zavese. Rekao, što je, Lenko? Kaže, nemoj, ki Boga te molim, nemoj da se gola preslačiš, komšilu gleda. Kaže, pa će cijeli komšilu da pomisli da sam se ja venčao s tebe. Isključivo zbog toga što si bila bogata udavača. Šetaju tako rajskim vrtom Adam i Eva. Ono, aleja jabuka, oni rajski jabuka, delicious Jonathan i te vrste rajske. Kad u jednom trenutku, dok je iza onih zadnjih krušaka dolazio sentimentalni zvuk harmonke, kaže Eva Adamu, podboči se i pita ga: života ti, Ademe, reci mi po duši, jesam ja jedina koju ti voliš? A on ju vati za uši i kaže: jebote, evo, a koga bi drugog volio?
E, da vam kažem. Noće sam završio svoju prvu knjigu. A za 6-7 mjeseci ću da pročitam i drugu. Ša, nemoj da mi stavite na žulj, ba viš da sam iritiran sad. Zašto? Pa kakav sam blam juče doživao na Sarani. Ja na Sarani? Pa ko je umro, sad sam se naježio. Ma moj teča, ujka Totke. Evre, pa imao sam ja jednog pokojnog ujka Totketa. A njega smo saranili još pred 2 godine. Ovo je moj ujka Totke, sine. A tvoj? Pa da. Ja, pa primi saučešće, baki, stvarno nismo znali. Ma, hvala ti. A to je neverovatno, jebote. Ljudi, jer ne znam za taj običaj da ljudi stavljaju lovu na sanduk, bre. O, zašto stavljaju? Njegova ljubavnica neka od pre 17 godina ušla sa 100 marona, stavila na sanduk, jebote. 100 marona? Da, razmakla cveće, 100 marona. Njegovi ortaci, ovi pajtosi što igraju u bifeu tabliće, svi po 50 marona. Još neki ortaci komšija, neki 20 marona, ba ako nije bilo, 600-700 marona, jebote. Sine, bre, pa to je kinta. Moj Bože, ćale moj, gleda. Otvori kaput, izvadi čekovnu kartu, čekovnu knjižicu. Ličnu kartu, kaže, baki, daj mi olovku, ja mu dam. Sine, on izvadi naočare, evo, baš ove naočare, stavi na kljun, sedne na sanduk. Ispiše 3 čeka po dinara, pokaže popu čekovnu kartu, stavi na sanduk 3 čeka po dinara, uzme kao kusu sve one marone, kaže, baki, ajde žurimo, kaže, keva nas čeka na ručak. Poznali smo se preko interneta. Predstavila si se lažno, rekla da me voliš snažno, da će ljubav da nam cveta. Preko Messengera poslala si sliku, kao ti si ispred kuće, vidi se i neko pruće, a kuća je u ciriku. Međutim, vidio sam te u Žarkovo, šetala si s 2 barabe. Lepo mi je majka rekla, ne petaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Teo sam da dođem, lično da te vidim. Ti si rekla, ne nikako, jer su tvoji strogi jako, u Švajcarsku to je tako. Zakazao sam datum za naše venčanje. Veritbu sam isplanirao, već sam burme izgravirao, ne znajući pravo stanje. Znači? Vidio sam te u Žarkovo, šetala si s 2 barabe. Lepo mi je majka rekla, ne petaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Vidio sam te u Žarkovo, šetala si s 2 barabe. Lepo mi je majka rekla, ne petaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Bebe Hollywood.
Hollywood! To profesorka Kapuljača, dobroveče, ovde je Milica. Ja vas zovem da vam kažem, nemojte da oborite Jeftu, on je brucoš već 12 godina. Ja vas molim kao njegova devojka u ime ženske solidarnosti, budite čovek i progledajte mu kroz prste, on je dobar dečko, sluša narodno i voli sve što vole mladi. Ma devojko, gde si sad našla da me zoveš, meni tamo mu svaka u plamenu? Pa moj Jefta je i dobrovoljni vatrogasac, on će da vam ugasi požar samo da ga ne oborite. Ma koji je Jefta vatrogasac? Ja predajem na Akademiju umetnosti, a ne na vatrogasni fakultet. Moj Jefta je vaš student. Moj student? Zadnji put kad ste ga oborili, povredio je mišić ispod kolena. A ko je to onaj dečkić na koga ja mislim? Onda je to moj Jefta, a ne tvoj Jefta. Ja sam bacila oko na njega još kad je prvi put bio brucoš. I zbog toga mu kaži da dođe po mene sutra kolima i možda neću da ga oborim. Jefto, parkiraj se odena. Evo. Što mi nešto svrducka iz gepeka? Tripuješ. Ma de tripujem? To su vešalice i brizle. Radio televizija Moravski Plićak. Si u rupa mala, sve da ljubav nije šala. Jefto, sinoć me je zvala neka devojka i predstavila se kao Milica. Koja je Milica? Ona kaže da je ona tvoja devojka, jel to tebi nešto znači? O čemu se radi? A, to je... Šta je to? Samo kad pre podne idem na predavanje, inače posle podne sam slobodan, volim da imam slobodno veče. A mastam kad bi mogao da završim fakultet konačno posle 12 godina, da se možda malo sredim, da se skućim, da imam svoje ognjište, da budem onako ozeljen posle tople večere uz kamin, da sedim, da slušam kako hrcu male bube. Ju, gde su bube? U ćošku sam teo da kažem, ali nema veze sad. Pripali. Hvala. Hoćeš kafu? Neka. Jefto, hoćeš da napravimo pogodbu? Ako misliš na mito, mogu da vam dam korupciju bez problema. Ma nije to. A šta bi bilo? Sentimentalna veza, da je ostvarimo odmah sada. Pa zar to nije zabranjeno na fakultetu, ta veza? Ali mi smo u kolima, ne na fakultetu. A misliš da... Ne mislim, znam, sve mi je jasno. Sviđaš mi se, već 3 semestra. A ja sam neudata, 4 godine. Pa to je greota nastavnice. Greota, nego kako, nego greota. A jel bi ja tu mogao nekako da ti pomognem, a? Da. Kako? Još pitaš. Pa mislim, možda dođe do neke začkoljice tu. Ima poseban uslov za tu stvar, a da mi postaneš verenica, jel? Ja ću da te propustim na onom ispitu gde si toliko puta... Pado, da si već ugruvan. Prema tome, mislim da je to dogovorena stvar. Ima da budemo... U veritbe počevši... Od sad! Malo pre sam dobila vaš SMS. Već ti je stigo, pa zato što sam ga poslala preporučeno. Samo piše da je Jefta sad vaš verenik. To je sramota. Vi ste s njegovom majkom išli u školu. Ona je bila redar. Što znači da ste isto godište, to jest da ste matora. Matora ste za mog Jeftu. Ćuti, studentkinjo. Žalit ću se nastavničkom veću i tužit ću vas kod dekana i kod rektora. Poljubiš me u trticu. Mršava profesorka univerziteta, debeo prostak, znači tako ćemo da igramo prljavo, nema problema. Hoćete da mu sve kažem, ima da vas ogadim za 5 minuta kad mu ispričam kako zaspivate na rođenim predavanjima. I onda hrčete, džabe ti je to, već se zaljubio u mene, idem da se nađem s njim. Imajte milosti i pogledajte u budućnost, ako ne daj Bože budete imali decu. Planiram troje. Zvaće vas baba, a ne mama. Devojko, batali tu priču, zaboravi Jeftu i pusti nas na miru, brate. Ma važi. Nego reci mi, kako mi stojiše širče? Vidi, to sam sad kupila na sajmu knjiga, zar nije prelepo?
E sad strašno žurim, a ti ostani da mi namestiš krevet i zaliješ cveće. Majke ti. Dušice, jel hoćeš da te ignorišem u sljedećoj sceni ovog filma kad je igranka povodom bruca žijade? Da li si ti normalan uopšte? Šta pričaš, Jefto? Ti si poludeo, pa treba da ti bude čast što se znamo i što smo zajedno. I što si moj dečko, nego si ti zakazao matičara i harmonikaša za naše venčanje? Zakazao sam popa Milenka. Popa? Jeste i svatovsku supu. A ko će da plati pihtije, pečenje i gibanicu za svadbu? Znaš ti kolicka je profesorska plata, ne mogu se skrpim nikako. Znam da vam je mala plata, zato ste i štrajkovali 2 mjeseca, a deca ostadoše bez nastave. Kakva deca? Pa, ovi studenti, Prdonje i njihove devojke, ništa ne uče. Kako učenje? Pa ja ti pričam o venčanju, treba da kupim aljinu, kako... A čekaj, Dušice, stiče se utisak da si ti prsla, da izviniš. Po čemu pričaš, zar se predomišljaš sada? Ne predomišljam se, nego sve mora da ide svojim redom. Prvo ti mene kao studenta mora da propustiš na ispitu, da položim da dobijem bar 9+, a onda ćemo da se ženimo, da ja svoju mladost investiram u ovu stvar. A ja svoje iskustvo? Ma kako iskustvo? Zbog tvog iskustva moja majka dobila pritisak 212+, a otac me se odrekao potpuno i eno, ništa mi nije ni prepisao. Prepisao mi neki recept, a komšija Miši, najljepšem komšiju u zgradi, ostavio sve. Sve? Srce? Molim te da nekako budeš pribrana. Srce! Mora da budeš ispravna za sutrašnju... Joj, ne mogu! Brucošijadu! Ajde, gledaj da pretekneš. Joj! Mora da pretekneš. Ne, ja ne nosim gradske cipele, ne, već ja nosim kožne papuče. Ne, nisu moje kose prljave, ne, ja i perem smasne šampone, ne. Izvinjavam se, Jefto. Begaj, Milice. Hoćemo da odigramo ovo kolo, ili šta? Specijalno sam nameštila i frizuru. Baba, kon zdravlje. Jel ti se dopadam, a? Moramo da budemo konstruktivni, da ti kažem. Dobro. Dok budemo igrali kolo, ti će da me testiraš za sutrašnji ispit. Moram sve da naučim. Jefto, baci se u zagrljaj babi i nek ti je sa srećom. Počni da me propituješ. Šta su konji? Konji su životinje kojima do puberteta izraste dlaka do pola kile. Kako se koristi glet masa? Glet masa se koristi, nisam bio na tom predavanju, nemam pojma. Pa to moraš da znaš, to je važno. Pa pitaj me nešto drugo, laganije. Šta je pampur? Pampur? To je poznato turističko mesto. Kako se pravi bešamel sos? Ništa ne znam o francuskim restoranima. Da li me voliš? Kako da te ne volim? Ali volit ću te još više ako položim sutra. Koliko puta dnevno se zaliva filadendron? Filadendron? Ajde, to moraš da znaš. Fila... Ajde, ajde! Dendron se zaliva... 4 puta dnevno! Pa to smo učili... A znam da smo učili... Odavno? Ne mogu sad da se setim tačno, nemoj tako teška pitanja. Jel si mi kupio prsten? Jel od stipendije? Ne, nego od zlata. Dekintiran sam kao novinar u Radio Beogradu, još gore. Ma, ustalom nije ni važno. Čim diplomiraš, ja ću da te zaposlim na televiziju Politika ili na U Info kanal. Te televizije onako ne postoje, tako da ti je to sigurna para i baš te briga kakvo ti je radno vrijeme, da li imaš noćne smene. Baš lepo, baš lepo. Hvala ti što sam diplomirao. Nešto mi čudno zvučiš? Da, predomislio sam se. Neću da se ženim. Jefto, sačekaj, ne može to tako, pa dogovorili smo se sve. Ne ideš nigde, ne ideš! Idem u Kragujevac, odmah istog časa. Ne može, evo, ključ od kola sam ti uzela i ne može, ideš u Kragujevac. Ne može. Nemoj da mi histerišeš ovde. Ja ne mogu da se rastajem sad od tebe kad je već sve dogovoreno i pozivnice smo poslali i ja sam kupila aljenu i samo preko mene mrtve možeš da me napustiš i da odeš tada. Ako treba da te ubijem, ubiću te. Nemoj da me ubiješ, molim te. Daj mi ključ. Ne dam ti ključ, nikako ne dolazi u obzir. Nemoj, pusti. Joj. Vidiš kako može i bez sile. Ali to nije lijepo. Doviđenja. Ajoj, srce. Oh!
kutke, dobro. Sine, riba iz Minnesota. E, Roki, daj jednu pljugu. Kako pljugu? Pa, kako? Pa cigaretu vredno da mi daje. Kako pre cigaretu, Baki? Pa mislim, kako? Pa zar ti nisi, brate, prestao da pušiš? Ja sam mislila da jesi. Prestao sam da pušim. Pa kako onda pališ pljugu? Ne Ali sam sad u prvoj fazi. Sad, mislim, prestao sam da kupujem. To je prva faza. Aha. Sad se samo grebem. Jele, Baki? Še? Onaj tvoj zet sine, Radenko Čučavac, jel on još u zatvoru? Čučavac, sva sam se naježila kako divan nadimak, jel on nadimak? Ma prezime sine, Radenko Čučavac, bre, moj zet, muž moje sestre od tetke. U zatvoru je od 93. 94. je bilo. Sine, znam da je debelo zaglavio. Jo, viš kakve provala za to. Moja sestra pre dva meseca išla da ga posjeti. Došla tamo, kaže, ja sam došla u posjetu, kaže, koga hoćete da obiđete? Kaže, Radenka Čučavca. Onaj čovjek uzme, kaže, Čučić, Čukić, Čupavac, Čučavac. Kaže, Radenko. Kaže, Radenko. Kaže, gospođe, izvinite, ali on je pušten iz zatvora pre 8 meseci, kaže. Ima su uveć 8 meseci. Sino. U brašno sam čvarke metno da napravim proju etno. Kukuruzno žuto brašno poboljšava ukus strašno. E, ko što svaki Srbin radi, turio sam kajmak mladi, al mi žavo ne da mira, dodao sam i malo sira. E, neko mi je usput rekao, može i ti selo mleko, jeftino i prosto jelo, da naradiš celo selo. Proja, e to je pekla baba moja, nešto kasnije i majka, sad mi peče moja snajka. Proja, to je pekla baba moja, nešto kasnije i majka, sad mi peče moja snajka. A fast food, neka jede ko je lud. Fast food, neka jede ko je lud. Kiosci u svakim gradu non stop neprekidno radu, pa prodaju brzu ranu i po noći i po danu. E, na ulici sve se jede prepremljeno kod bede, kolesterol samo prašti. Trebao bi da kupim tašti. E, sumljivo to meso, brate, ovi melju šta uvate, a da ukus za bašure preko svega začin ture. Nešto kasnije i majka, sad mi peče moja snajka. Proja, to je pekla baba moja. A fast food, neka jede ko je lud. Fast food, neka jede ko je lud. Brašno s potočare hranilo je naše stare, pa ja sproju gosti služim tradiciju da produžim. E peroja, e to je pekla baba moja, nešto kasnije majka, sad mi peče moja snajka. Proja, e to je pekla baba moja, nešto kasnije majka, sad mi peče moja snajka. A fast food, neka jede ko je lud. Fast food, neka jede ko je lud. Prckoviću, kaži Dragička. Dragička, Đolo. Našao sam onaj tvoj kišebran. Koji? Ono što si izgubio pre dva meseca. Znaš, onaj lepi, veliki, muški, šareni, što si kupio u Trstu. A, znam. E, pa taj sam... Gde si ga našao? Kako da sam našao? Pa u birovu za izgubljene stvari. O, čudno. Šta je tu čudno? Pa čudno je moj Đolo, mislim... Ja u tom birovu za nađene stvari nisam nikad bio. Kako sam mogao tamo da ga izgubim? Mislim, to nešto Gojko, zašto ste danas tako izrazito tužni i melanholični? Kako da vam objasnim, prijatelju? Pozajmio sam ovom debelom jablanu automobil. On je seo na
vozačevo, to jest moje sedište, i onako kropulentan je uspio da mi polomi naslan. Odvario ga je, oborio, jer sam morao da stavim baštensku stolicu, te sam sada umjesto četvorosed dobio trosed sa dvoja vrata i baštensku stolicu. Burazeru to mjesto za suncobran. Čujem ja, čujem kako me ogovara, čujem. Jel bre, jel ono na tremu, tvoj deda sedi po moj zimnici i mata zubato sunce s naočarima za sunce, a? Moj deda. Tvoj deda, a? Kako vaš deda, majkom, ako sam ja pre dva dana čula da je on riknuo, bre? Pa jeste stvarno, Gojko, znamo da je umro čovjek, smo dali i čitulje. Jesmo. Kako sad umro, a evo ga sedi drema, sunča se s naočarima za sunce. Čemu se radi? Objasnit ću vam jer ste mi prijatelji, ali neka ostane samo u krugu ovog restorana. Ajde. Deda koga ste vidjeli je zaista umro. To je moj deda, ali ga držimo tu dok ne prođe poštar sa penzijom. Sa prvim dedom. Mi razli i onda ćemo da ga sa... E, ljudi, je li ovo Mekana? Kša? Mekana. Ko je Mekana? Pa folk zvezda naša, bre, jebote, ova Mekana. Je li ovo su njene fotke pre nego što su je naduvavali na dve atmosfere ili posle? Mi si stvarno sramota, mi si kako si odvratan, baki, sva sam se naježio. Stvarno si ne sramota? Kako si ne naduvavanje ovo ono, gustiraš gole ribe, ovamo si samo na korak do popa. To, jezik pregrizla, jebote, šta ti je, bre, pomeri se s mesta kakav pop. Pa kako ja ti mislim samo najbolje sine? Burmice, krunice, crkvica, pop, venčanje, na nivou, razumeš? Ma mojne! Kako venčanje, šta ti? Pa sa Snežom. Kojom Snežom? Ja, baki, sa Snežom iz kafića, moja takinja. A, sa Snežom iz kafića. Vidi, ti već zaboravio, ona se ozbiljno napražila, znaš? Vidi, ovo mora da je bila Jablanova dojlja, ovo. Jo, ej, baki, alo. Šta je? Ono ozbiljno sine misli, ja moram tebe da pitam, zvala me za kumu. Nemoj da me nervira tebe. Pa kuma nije dugma čoče, ora se pripremim da odvojim kintu, da mu ga dam. E, sad me ti, ma sad me Zorko i ti nerviraš jebote. Ma šta te nervira, će da bude ili neće da bude? Pa malo je falilo, ali neće da bude. Šta? Pa neće da bude. Pa njen čale, Rajko Sukrvica. Kakva svekrvica? Nije svekrvica, nego sukrvica, znaš što? Ma čika Rajko, bre, gotivo čoveka, šta sad nije u redu s njim? Zvao me sine na stranu, popili popiće i kaže, baki sine, ako ti uzmeš moju Snežu iz kafića, ja ću ti, kaže, dati ogroman miraz. Ali ne od jedan put, nego na rate. Onako mesečno je kao što Ronaldo prima u Interu. Rekao, čika Rajko, jebote ne dolazi uopšte u obzir. Ako ja vašu Snežu iz kafića uzmem od jedan put celu, onda hoću jebote dobijem miraz odmah od jedan put. Što že, baki jedi govno i tu se rastu. Slavujka, jel mogu ja u taj tvoj klozet, krkan mi je? Sinđo, pa nećeš sad u moj klozet, kad moj Đuran Trajić obavlja tuširanje u tuš kabine? Čekaj malo! A evo, čekam. Ajde, Trajiće bre, ovdje se gomilaju! Sad je našao si tušira. Slavujka, krkan mi je, izašao sam u sred operacije, kod nas zauzeti svi WC-i. Jao, Sinđo, evo, zaključava se. Ćuran koji se zaključava! Šta se zaključava? Štiriš od mene! A koji te je pravo kad si bio mali je bilo na mali tvoj? Doduše ne razume, ali ću da... O čemu se radi tu? Radi se o tome što je moj Ćuran uzo se zaljubio u komšičku ćurku! Plavušu neku! Ti što si ti svojevremeno zaljubio u onu tvoju ženu. Dobro, suprugu. I sad, nedelja ide u posete, sad našo se tušira. Pa može malo brže, Slavo. Pa evo, sad ćemo da vidimo, aj. Trajče! Ajde, Trajče! Da izlazi više.